Wow, ovo je novi izazov. Svi učesnici će dobijati istu hranu, ali u različitim količinama. Može ispasti bilo šta, čak i ljuta paprika ili kiseli limun. Zadatak učesnika je da pojedu sve šta dobiju. Dakle, uopšte mi se ne ide ovo. Ogo! O, ne, ovo je jako ljuto. Ne, neću ovo jesti. Sklonite to. Neću. Britney, prestani. Dobro, ja ću da počnem. Morat ću to da uradim. Joj, kako ljuto! Osjećam vatru unutra! Gorim! Joj, mamice! Imam ideju. Sad ću spasiti Bobija. Da, čao, ovde. Treba ga hitno ugasiti. Molim vas, brže! Je li to sve? Dobro, sad ću sve uraditi. Tako je. To je bilo lako. Hvala vam puno. Okej, sad je tvoje tome. Hajde. Okej, strašno mi je, ali imam ideju. Treba će mi blender. Da, stavit ću paprike unutra. I zatvoriti ga. A sada uključujem najjači režim i pravim koktel od crvene paprike. Kakva boja. Gotovo. Dakle, a sad ću sipati koktel u čašu. Odlično. Preko dodajem šlag i ubacujem slavčicu. O da, ovo je jednostavno divno. Pogledajte kako vam se sviđa. Okej, sad ću da probam. Jo, fuj! Kako može da pije to? O da, to je bilo dobro. Ili ne, ups! Sad ću eksplodirati. Opet vatra! Treba staviti naočare. Daj to vamo. Hajde da ispržimo marshmallow. Barem neka korist od ove vatre. Hajde da probamo. Super! Moja glava. What? Jesi li živ? Čini se da sam. Halo, šta radite? Dajte mi to! Sad si ti na redu, Britney. Joj, cela planina. Ne, idem kući. Ne može, moraš da pojedeš to. Hajde. Pa dobro. Okej, moram što brže da pojedem sve ovo. Glavno je ne zaustavljati se. Još malo, uspeću. Sad će nešto biti. O ne. Još malo. Gotovo. Šta se dešava? Zašto sam sva u vatri? Halo, imam ovde požar. Joj, ovo je već prava vatra. Ovo nije dobro. Treba nam pomoć. Eto ga, stiže helikopter. Hajde. Gorim. Kakvo olakšanje. Hvala vam puno. Sad mi je dobro. Kako si? Sve u redu, ljudi. Hvala vam. Kako mali limun. Nije loše. Oho. Da li moram da pojedem sve ovo? Ne. Jao. Samo ne ja. Molim vas. Žao mi te. A ti, Tome, vreme je da počneš. Pa okej. Dakle, ideja. Treba mi malo magije. I šta dalje, Bobby? Pažnja. Sad ću vam pokazati trik. Gledajte pažljivo. Šta? Nisam razumeo. Sad ću nekoga prebiti. Ko je to uradio? Jeli? To si ti. Da, eto ti. Žvači. Joj, Tome, jadan. Fuj, to je ružno. Ja mislim da ti se dopalo.
Odvratno. Hajde, Britney. Okej. Joj, kako da pojedem ovo? Dobro, sad ću probati. Uj, kako je ovo kiselo. Nisam sigurna da ću moći sve ovo da pojedem. Utrnulo mi je lice. To je prekiselo. Moji oči. Voda, treba mi voda. O, da. Čini se da je sve u redu. Šta? Još malo. Sada sledeći. Joj, šta mi je? Joj. Okej, sad je na tebe red. Pomozite mi neko. Imam ideju. Morat ću da odgrizem komadić. Joj, fuj, kako kiselo. Tačno. A sad ću samo da iscedim sok od limuna u bokal. To je to. Odlično mi ide. Uradit ću isto sa svim limunima. Tako je. Nije loše smislio. Što dalje? A sad ovaj? Da. A sad ću staviti cen ovdje. Tako je. Zatim stavljam kačket. Eto. I uzimam čaše. Još mi treba megafon. Pažnja svima, prodaje se limunov sok. Ko želi limunov sok? Hajde ljudi, jedan po jedan. Aha, ovo je za vas. Hvala. Ovo je za vas. Što se ovdje dešava? Hvala, izvolite. A ovo je vaše. Uzmite sve, doviđenja. Hej, Pito. Čini se da sam bila van sebe. Tačno. Hej, Britney, ovo je za tebe, popij. Hvala, baš sam žedna. Šta? Je li to limunov sok? Joj, kako je kiselo. To je bilo zabavno. Moje pare. Što? Tako malo? Oho? Koliko ovdje ima? Pa dobro, ni loše. Je li to sve moje? Cool. Idemo. Hej, stani! Izvinjavam se. Dobro, počni. Okej, imam jednu ideju. Gledajte šta imam. Potpuno malu mikrotalasnu. Stavljam zrno unutra. Tako je. Zatim zatvaram i uključujem. Gledajte, moja kokica je spremna. Otvaram. Wow, tako je slatka, gledajte. Yes! Hoću što pre da je probam? To je prelepo, super! Šteta što nema više. Hajde, sada ti. Vrlo rado. Imam ideju. Gledajte šta imam. Ti nisi normalan? Zašto? To je baš dobra ideja. Sad ću vam dokazati to. Aha, uključujem i čekam. Kakav miris. Gledajte. Tostovi od kokica su spremni. A gde drugi? Možda na mojoj glavi? Ups, izvini. Dakle, ljudi, sad ću da probam. Wow, to je veoma ukusno. Da, prelepo. Okej, a sada pažnja. Sad ću vam pokazati nešto zanimljivo. Stavljam sva svoja zrna unutra. Tako je. A sada vadim gotove kokice. Ima ih baš puno. O da, baš su ukusne. Dakle, a sad ću da sipam sva zrna unutra. O da. Jao, izgleda da imamo mali kvar. O ne! Jao. Pazi!
Wow, koliko ovdje ima kokica! Ej, što čekate? Jedite! Stvarno? O, super! Što? Samo jedna žvaka? Pa dobro. Da, baš mi se posrećilo. Britney. Da, ja sam imala još više sreće. Pogledajte koliko ovdje žvaki ima. A Tom je danas gubitnik. Pa dobro. Otvaram. Kutija mi više ne treba. Ej, pazi malo. Slučajno sam. Dakle, razmotaću je. Gde je krenula moja žvaka? O, šta je to? I gde je ona? Dobro, počet ću da jedem. O, kako odvratno. Fuj. Odlično ti ide. Da! Ovo je baš ukusno. Sviđa mi se. Kakav čudan ukus. Čekajte, šta je to? Jao, šta? To je kosa. Kako sam mogao to da jedem? Povratit ću. O ne, šta si uradio? Ups. Kako si mogao? Tome, prebit ću te sljedeći put. Neće biti sljedećeg puta, izvini. Hajde, Bobby. Napokon. Znate, hajde da uradimo nešto zanimljivo. Počinjem da jedem ovu divnu žvaku. Hoću da pojedem sve odjednom. Da, ostalo još malo. I još malo. Uskoro ću završiti. To je jako ukusno. To je to. Došlo je vreme da napravim balon. Wow! O, balon leti? O ne, ovo nisam planirao. To je baš smešno. Ok. Vreme je da ja pojedem svoju žvaku. Pogledajte koliko ima. Hej, skloni ruke. Ovo je sve moje. Skloni se. Dakle, odmah ću da počnem. Tako mi se sviđa ova žvaka. Prelepo. Divno. Poješću sve do kraja. Zaglavila mi se žvaka ustima. Treba mi pomoć. Ok, drži, Bobby. Hajde, još malo. Vučem. Super. Hvala vam, momci.